Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario zna. Ja sam Mario Bojić i danas ćemo da pričamo o onome što se desilo juče i onome što će to da donese. I zašto se ja lično plašim da bi mogao da bude sledeći njihov korak. O čemu se radi? Vi znate da je sve ovo što se dešava danas, pre nego što se dešavalo, bilo simulirano. Znači, za sve ovo što danas se dešava, neki ljudi, znamo koji, su to pola godine, godinu dana ranije simulirali. Kako bi moglo da izgleda kada bi se desilo ovo što nam se desilo. Znači, imaju simulacije. Poznata su vam imena tih samita, poznate su vam imena tih simulacija, eventovi, kao što je, na primjer, taj Svetski ekonomski forum, i sve što se dešava u okviru njega i svi ti ljudi koji ga posećuju i koji se tamo okupljaju. Znači, te simulacije su se ostvarile, one dan danas traju. I dok mi pričamo, dešavaju se simulacije kako će unapred, kako bi mogli da izvrše predikciju, kako ćemo mi da se ponašamo, da prihvatimo to, da ne prihvatimo i na koji način bi oni mogli da... To je plan, prosto planovi su takvi. E sad, nemojte mi zameriti što brzo pričam, jer stvarno nemamo nešto mnogo vremena. Ovo niko ponovo nije propratio. Malo ljudi koji su u ovoj tematici zna da dođe do ovoga, a sve ne izvolite. Juče ste, na primjer, mogli da posmatrate ovo o čemu ćemo pričati uživo, online. A reč je o Cyber poligonu koji se održao u sklopu Svetskog ekonomskog foruma i nama dragog Klausa Švaba i drugih predstavnika, da kažemo, drugih predstavnika cyber security firmi, da kažem tih nekih provajdera, internet provajdera, pa čak i čelnika društvenih mreža. Znači, jedna ekipa ljudi se okupila juče, a prošle godine u ovo vreme Klaus Schwab je izjavio da sledeća globalna pandemija biće gora nego ova i biće povezana sa cyber napadima, na global scale, što bi rekli, globalnim cyber napadima koji će uništiti, potpuno devastirati, da kažemo, liniju dobavljanja robe, logistiku, koja će potpuno odseći prodavnice, potpuno, da kažem, vratiti u srednji vek po tom pitanju, nećemo imati gde da kupujemo, da jedemo, sve će biti odsečeno. Klaus Schwab je to najavio prošle godine. I sad, mislim, mnogi su to propustili, a došao je 9. jul, juče, kada je odrađen taj Cyber poligon i kada je održan taj sastanak i kada je počela simulacija kako bi to izgledalo. Da li ćemo mi dozvoliti da nam ova ekipa globalista 2 put lupi šamar? To je na nama. Znači, prošla im je jedna priča, sad ćemo da vidimo da li će im proći druga. I po procenama mnogih ljudi koji se bave ovom tematikom iz sveta, potrebno je samo nekoliko meseci da dođe do ovoga. Od početka ove godine ne možemo da se odupremo činjenicama da je došlo do bezbroja hakerskih napada, ogromnih hakerskih napada, ransomware napada, koji su koštali kompanije, svetske kompanije, korporacije, Apple, JBS i KC-a i nemam pojma, masa kompanija je bila hakovana i ti hakeri su tražili ransomware. Sad da vam ne objašnjavam šta je to, da ne ulazimo, to je otkup. Uzmu sistem, hakeri, i traže otkup od 10, 11, 70, 50 miliona dolara da bi vratili pristup sistemu firmi od koje su to ukrali. Na osnovu tih napada i na osnovu takvih napada, grupa kao što su Evil i Dark Side, ovi likovi koji rade ovaj poligon, cyber poligon, planiraju da uvedu karantine, kako mi se čini, na obične građane koji borave na internetu. Na osnovu toga, cyber bezbednosti. Znate, niste cyber bezbedni, morate u karantin. To je vrlo lako izvodljivo za njih. Ali zbog čega?
Da li možda zbog onog prvog o čemu sam pričao, zbog želje da očuvaju lanac dostava, lanac logistike i da kažem, dostave robe, dostave hrane, dostave dobara. Razmislite. Videli ste šta je bilo prošle godine na početku ove priče, haos po prodavnicama za toalet papirom. Zamislite da se odseče mogućnost dostavljanja robe, da se potpuno unište sistemi, kako oni kažu. I da nema ni toalet papira, da nema ni brašna, da nema ni tunjevine, salame, ne tunjevine, konzervirane hrane. Mnogi ljudi nisu spremni uopšte da budu odsečeni od prodavnice i od kupovine robe ni na nedelju dana. Nemaju dovoljno hrane. A zamislite da potraje mesec dana, 2 meseca. Mislim, sve to što se dešava i sve to o čemu oni pričaju može da se reši za 2 sata, ali oni to neće uraditi tako. Njihova ideja je da se odseče na neko duže vreme. Tvoja konekcija sa internetom i moja konekcija sa internetom, sa vama, sa alternativnim medijima, sa komunikacijom koju imamo i putem koje smo došli do toga da nam ne mogu ništa danas. Ovo je veći tip. Kakva cenzura? Ovo je klasičan udar. Klasičan udar. Zamislite da vam neko odseče mogućnost da dižete pare u bankama. Zamislite da sve je premešteno na taj sistem, na sistem interneta, sistem digitale, sistem date, sistem tih vrsta informacija koje se storuju u gigabajtima, megabajtima, terabajtima. Zamislite da im se ostvari ovo. Zaboravite bre na plati i penzije, zaboravite na sve što je povezano sa internetom. A sve je danas, i ako vi mislite da u Srbiji to nije tako, to je tako. I ako to u Srbiji funkcioniše loše, onda bi funkcionisalo još gore. To se juče desilo. Juče je počela ta simulacija sa opravdanjem tim o kojem sam vam pričao. A ovo o čemu pričamo sada trenutno, kada se završi video, idite na portal nulta.rs i pronaći ćete ceo transkript ovog videa plus dodatne detalje koji će vam pomoći da shvatite o čemu se ovde zapravo radi. Znači, brzo nakon videa na portal nulta.rs i pročitajte sve, štampajte, proučite i vidjet ćete sami o čemu se radi, bit će vam lakše možda da shvatite. Ovo je sada uvod u celu ovu priču. Ok, zaključili smo. Oni simuliraju, a tako? Simuliraju taj neki haos od strane hakera, napada hakera koji će da uruši sistem, koji će da uruši lanac dostava, distribucije i bankovne račune banke koji će da ih baci na kolena i zbog toga ćemo mi da živimo kao u srednjem veku. To smo zaključili. Sad, šta je prava pozadina toga? Sad ću vam reći. I reći ću vam kako da se spremimo. Prosto ne iziskuje ništa od vas, iziskuje od mene, od ljudi koji se bave ovim načinom izveštavanja, ali od vas ne iziskuje ništa sem da obrišete prašinu. Oni su videli da cenzura ne pali. Pronašli smo tako alternativni način da se informišemo. Mi vodimo u ovoj igri. Mi vodimo. Vi, ja, mi normalni ljudi vodimo u ovoj igri bez obzira na medijski pritisak, državni, pandurski. Znači, mi vodimo u ovoj igri. I to je prosto činjenica. E sad, oni planiraju da njihov sledeći korak protiv nas bude i u vidu pojačavanja cenzure bude taj da zbog sigurnosti i mogućnosti korišćenja hakerskih napada nas stave u digitalne karantine. Tebe, mene, Peru, Miku, Žiku. Znači, da isključe internet. Ili da naprave lažni napad na internet zbog kojeg ćemo svi morati da budemo odsečeni. I onda je kraj komunikacije. Ovakve kako poznajemo. Kraj curenja i prolaska informacija od tačke A do tačke B. Na ovaj način. Znači, da ponovim,
navodni napadi globalnog tipa koji bi morali da se prekinu tako što bi se odsekao deo interneta i odsekla dostupnost dela interneta. Znači, nemogućnost pristupa internetu iz određenih područja na određena mesta. Slušajte pažljivo, uopšte nije naivno. Kažem vam, 2, 3, 4, pola godine najviše deli od ove priče ako ih ne razotkrijemo, što radimo upravo. Ali opet postoji način, zato sam rekao brišite prašinu. Na koji način bi mogli mi da dostavimo neke informacije, jer cilj nisam ja, ali cilj je globalna alternativna mreža medija putem koje dobijate informacije. Tranzistor. Ljudi, pronađite u kući stari radio, stari tranzistor, pronađite neki predajnik od bake, deke ili ako već imate, svaka kuća u Srbiji, Bogu hvala, ima radio, nismo zaboravili 90. nismo zaboravili ratove, nismo zaboravili restrikcije, ono sa baterijama i lepo para, onako da kažemo, rezervi baterija, obrišite prašinu i da budemo spremni u slučaju da nas gase. Jer na meni je da nađem predajnike, da nađem opremu koja je potrebna da pokrenem neku alternativnu radio stanicu koliko dođe vreme za to. A na vama je da pronađete način kako da slušate sutra ukoliko oni prekinu informacije. Jer oni će reći da, ne znam, sa te neke alternativne mreže, web sajta, postoji mogućnost cyber napada i da zbog toga ta alternativna stranica, društvena mreža mora da ide pod karantin. I isključit će net. Ovo se juče dešavalo na Cyber Poligonu. Svetski ekonomski forum, Klaus Schwab. Prošle godine najavljeno, oni što najave, to žele da sprovedu u delo. Ovo im je najbolji način da mi ostanemo vezani samo za TV, da gledamo N1 i Pink. Ili, ne znam, šta gledaju u Bosni i u Hrvatskoj. Ili CNN. Samo da nam ostanu ti izvori informacija. Kako bi nas potpuno kupili. Ili preobratili. Konvertovali. Narode, još jednom ću vam reći. Sajt www.nulta.rs. Znači, nulta.rs. Sve ovo o čemu sam pričao, sve ovo ovdje što sam izvukao od juče da se izdešavalo, sve to pronađite na portalu. I pročitajte vrlo dobro. Ostavit ću link u prvom komentaru. Ovde ispod videa. Pronađite, pročitajte, uverite se sami, pročešajte sami, saznaćete kakav im je plan i koja im je ideja. Znači, daleko od panika bi se dizala kada bi već bilo kasno. Nije kasno, obrišite prašinu sa radija, a morate da znate šta se sprema. Sa radija se obriše prašina, ja ću se čuti sa ljudima, kada je reč, napravit ćemo radio stanicu, crni bombarder, šta nas briga? Mi moramo samo da ih preduhitrimo u njihovim idejama. Oni bi voleli da ja o ovome nisam pričao i da vi ovo niste čuli. I zato budite spremni, polako budite spremni i psihički i fizički, možda po koja konzerva da se kupi, nema potrebe za nekom histerijom, ali neka bude radio spreman i rezervna baterija. Eto toliko. Znači, nulta.rs, pronađite na Telegramu, kanal produkcije nulta. I kanal naše redakcije nulta. Tamo nas zapratite, instalirajte polako i Telegram. Postoje načini da se izbegne sve, pričat ćemo o tome ako stvarno počne da gori pod nogama, za sve ćemo da se obučimo. Sve ćete da znate, sve, na koji način, kako, sve ću, posvetit ću i kažem, posvetit ću za svoj život ovome, posvetit ću i deo svog života tome da vas obučim, makar osnovno, digitalno, opismenim, kako i na koji način možete da dođete i do informacije, da zaštitite sebi i svoju privatnost. Znači, čitajte nultu tačku, tamo ćete pronaći sve i subscribe-ujte se na ovaj kanal, podelite ovaj video, posetite Bunker Shop, kupite neku od majici, pomozite radu produkcije, toliko od mene, vidimo se u sledećem videu. Ljudi, idemo do kraja.